Добър ден. Стан Цар. Е, Мартин Струга при телефон. Кучи сте приятели. Радко Ковачич, поштовање. Је ли господица Луција дома? Е, тренутно се не може јавити. Кажете ви, моли вас, да сврати до мене. Идем на пут, па би хтио плати станарину. У реду. А кад би могло доћи? Па, шта нам, тако за едно 15-20 минута. Жори вам се. Мале, причекат ће. Однија враг и пришу, рекао би мој дида, јел тако? Од прилике. Идемо, Јурковиќе. И сутра ће бити добро. Пусти ме да уживам. Одни, а враги, пришу, рекао би мој дида.